Napred. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ja sam Aleksandar Rakita, menadžer ove firme. Za početak nam recite nešto više o sebi. Zovem se Milena Marić. Završila sam školu, poljoprivrednu, smer veterinarski tehničar. Studirala sam malo, veterinu nisam završila. Pa ne govorimo o tome šta nismo. Zovem se Nevena. Dolazim iz malog grada Kikinde. Tokom srednje škole živjela sam u Zrenjaninu, u internatu. Tu sam naučila da vodim računa o sebi, raspolažem novcem. Naučila sam vrednosti života. Marljiva sam i uredna. Dobro se snalazim na računaru i komunikativna sam. To je za svaki posao važno. Ne volim kašnjenja. Kada neko zakasni, smatram da je to nepoštovanje tuđeg vremena, samim tim i čoveka uopšte. U poslu su najbitniji trud i volja. Nismo svi sposobni za svaki posao, ali uz trud mnogo toga se može postići. Dok sam bila u srednjoj školi, radila sam kao konobarica i pomagala u magacinu u jednoj samoposluzi. Ništa mi nije teško. Brzo učim i trudim se da sve što uradim bude najbolje što mogu. Dodat ću još, vesela sam i prijatna sa ljudima. Mislim da je to bitno za svaki posao. Recite nam još ponešto o sebi, šta volite? Ne znam, nisam razmišljala. Volim životinje, a imam kućnog ljubimca papagaja. Ja sam Nikola, rođen sam u Zrenjaninu u građanskoj porodici. Nakon osnovne završio sam srednju stručnu školu za veterinarskog tehničara. Još od malena sam pokazivao ljubav prema životinjama. Sa 7 godina sam dobio svoju prvu životinju, a sa 11 sam napravio svoju farmu. Moje vrline su što volim da radim, odgovoran sam i pošten. Trudim se da usavršim nove i različite tehnike rada. Da li imate radno iskustvo, na kojim poslovima ste do sada bili uspešni? Koji je vaš najveći poslovni uspeh? Pa radili smo praksu na farmi, školskoj. Bilo je tamo životinja raznih. Volela sam da gledam jednog konjića ponija. Baš je bio sladak. Ne znam šta je sada sa njim, valjda je još uvek tamo. Da li znate nešto o našoj firmi? Da li biste nešto menjali i ukratko izložite vaše ideje, vašu viziju? Pa ne znam. Pa nisam ništa čula. Eto, došla sam da se raspitam. Mi ne treba da se samo raspitujemo. Smatram da svako ima neke osobine koje su svojstvene samo njemu. Mislim da sam kreativan i inovativan. Kod mene je konstantna kiša ideja koje su nove i originalne. To je potrebno i poželjno koji god je posao u pitanju. Tolerantan sam, što je bitno zbog kvalitetnih odnosa sa kolegama. Zajedno možemo mnogo više. Još nešto želim da istaknem. Odgovornost i upornost. Odgovornost da uvek radimo ono što smo pristali, što je naša obaveza, i upornost nikad ne odustati. Sa ovim osobinama, odnosno kvalitetima, svaki posao može biti lak. Da. Izvolite, predstavite nam se. Ja sam Jelena Turinski, završila sam veterinu prva u generaciji sa najvišim ocenama. Volontirala sam u jednoj veterinarskoj stanici, tu sam stekla veliko radno iskustvo. Mislim da mi ni jedan posao neće biti težak. Kako vidite sebe u našoj firmi za 5 godina? Za tako dug vremenski period, mislim da bih uspela da savladam sve što se bude od mene očekivalo. Mislim da nema posla kojih ne bih uspela da naučim. Poznajem ja sebe. Dogurala bih ja i do mesta direktora. Zaista mislim da sam u svemu uspešna. Ne znam odakle da krenem. Inače, ne volim da hvalim sebe, ali pokušat ću da vam odgovorim na pitanje. Pomalo sam stidljiva, ne volim puno da pričam, ali znam da slušam ljude i da prihvatam nove ideje. Takođe, uživam da pomažem ljudima. Veoma se dobro osjećam u timu i mislim da u takvoj raspodeli poslova mogu dosta da doprinesem. Odgovorna sam i tačna i uvek spremna na saradnju.
Koje su vaše najznačajnije sposobnosti? Zar to treba posebno naglašavati? Komunikativna sam, sposobna, snalažljiva i strpljiva. Svaka kritika mi je uvek dobrodošla. Iz kritike mogu da vidim šta radim dobro, a šta ne. Mislim da sam veoma samouverena i samokritična. Mislim da moje sposobnosti posebno dolaze do izražaja u timskom radu. Volim da sarađujem sa tolerantnim i kreativnim ljudima. Od sebe bih dala svoj maksimum. Koji stil upravljanja najviše volite? Znate, ne trpim baš da mi drugi govore šta treba da radim. Da li znate nešto o našoj firmi? Naravno, znam sve. Možete li da opišete projekte ili zadatke koji su završeni zahvaljujući vašem trudu i zalaganju? Koliko su ti projekti bili uspešni? Pa to bi bio dug spisak. Sve sam, znate, uspešno obavljala. Šta očekujete od ovog posla? Očekujem službeni auto, sekretaricu, verovatno posebnu kancelariju. Pa ja to zaslužujem. Inače, ne prihvatam ponudu. Ponudu? Očekujem dosta. Radnog iskustva nemam pošto sam tek završio školu. Trudio sam se da i pored škole steknem praktično iskustvo. Želja mi je da se bavim poslom koji volim i trudit ću se da budem radnik za primer. Što počnem, to i završim. Dobro prihvatam kritiku i uvažavam svaku primedbu koja mi je upućena. Profesionalizam je moje drugo ime. Moram još nešto da istaknem. Mana mi je što sam previše ćutljiv. Moja deviza je dela govore više od 1000 reči. Nismo mi ti koji postavljaju uslove. Treba da se trudimo i usavršavamo neprekidno. Celog života treba da učimo i gradimo sebe. Veoma sam odlučna u tome da dobijem ovaj posao. Od sebe ću dati maksimum. Volela bih da dobro upoznam vašu firmu, da imam uvid u poslove i da napredujem u skladu sa svojim sposobnostima.